Ima nekoliko, zadnjih godina ima nekoliko mlađih, da tako kažem, žena. Ne mladih, nego mlađih žena, da, koje su se uključile. Evo, danas je bila jedna nova članica, Suzana Mančić. Imamo Nadu, Maju i tako dalje, koje su nešto, da tako kažem, mlađe od nas. Ali mladih, baš u pravom smislu reči, nemamo. Ono što mi zaključujemo, da tako kažem, kada raspravljamo o tome zašto se mlade žene, devojke i tako dalje ne odlučuju da se uključuju u kolo, jeste što je naše kolo čisto humanitarna, neprofitabilna organizacija, što znači da nema nikakvih veza sa politikom, sa sredstvima koje mi prikupljamo velikim delom iz naših sopstvenih izvora, se troši i daje u humanitarne svrhe. To znači da su mladi više opredeljeni za neke nevladine, vladine ili ne znam, političke organizacije gde mogu na neki način da dođu i do nekih... Da ostvare neki prihod. Da ostvare prihod, da ostvare radno mesto, da ostvare nešto što je u tom smislu za njih interes. Ovde je čista humanost u pitanju, znači čisto osjećanje da nekome treba da se pomogne i to je to. Mi smo imale neke veze malo sa parlamentima nekih škola, na primjer parlamentom gimnazije, ekonomske škole. Međutim, ne znam, deca završavaju škole, menjaju se predsednici, članovi parlamenta i to. Tako da neka trajna i stalna saradnja sa njima ne postoji. Ali bilo je, na primjer, parlament gimnazije je jedne godine za novu godinu pripremio veliki broj paketa za koje nije znao kome treba da se uruče, pa je u saradnji sa nama realizovao tu akciju tako što su paketi odneti deci i porodicama gde ih ima više. Srednja generacija je sad, pretpostavljam, najzauzetija što se tiče dece, što se za tiče humanost roditelja, što se tiče, ali nema ih nekako na toj listi našoj da žele da se angažuju. Sve imaju, evo, mi smo imali nekoliko članica koje su se u nekim godinama srednjim zaposlile. I tu je već malo... Pa dobro, ali ne mora znači da samo vi koji ste u penziji radite u kolu. Ne, ima. Popodne, uveče, ima vremena da se... Pa mi smo 20 godina... Tako je, vi ste bili profesor, a radili ste u kolu. Tako je, mi smo doktorka, i radile, da. Pa doktorka i danas radi. Pa smo se dogovarale da krenemo u neku malo žešću, da tako kažem, kampanju. Pa evo i ovaj razgovor, neka bude to. Neka bude, evo, preko vašeg radija, neka bude poziv članit ženama koje nađu neki, da tako kažem, način ili neki trenutak vremena da nam se obrate, da nas pozovu, da dođu na naše sastanke, da se na neki način uključe u taj humanitarni rad.